jedan igrač je već oboren, a to je tek početak. Da, bio je to zastrašujući napad. Idiote jedan, ko te je terao da ustaješ? Kako su zli, oni se uopšte ne igraju, oni pokušavaju da zapadenu tuču. Nešto sam čuo. Mene tražiš. Nemilosrdni. Ne mogu da verujem da su oni naš sledeći protivnik. Oni nisu normalni. Nisu normalni, majke mi. Šta je ovo? Jeste li videli ovo? Ja mislim da ovaj meč neće biti lak. Ako ne isplaniramo našu strategiju, završit ćemo kao oni jadnici. Sigurno su koristili trikove. Kako bi se inače sva petorica tako teško povredili? Treba da im vratimo oko za oko. I mi treba da kršimo pravila. Ne, nikako. Pa nećemo da se spuštamo na njihov nivo. Bili bismo isti kao oni. Uvek izigravamo neke dobrice. Munjan je u pravu. Mislim da imamo dovoljno vremena da razradimo strategiju. Justice, možeš li da dođeš do podataka o đavolima? Mogao bih preko interneta da saznam nešto više o njima. Tako mi je dosadno. Za sve je tri. Taj idiot. Ko bi drugi mogao biti kriv? Taj prepametni zauzeti munjakan. Nadam se da si srećan! Seko, ti se ljutiš na nekog? Ne, uopšte se ne ljutim. Seko, nabavili su novu video igricu u igraonici. Baš je zabavna. Prevazišla sam ja te stvari. Nego, je li stvarno tako zabavna? Pa ljudi čekaju u redovima da bi se igrali. Možda ću još samo jednom da igram. O, ne. Nemam sitnih para. Nemoj to da brineš. Ti imaš pare? Da, tamo. To ne smeš da diraš. Pa zašto? Pa vidio sam kako ti maznavaš pare iz kasice. Ja. Ćuti. Pa vidio sam te, imam dokaz. Evo ga. 33, 2, 3, 3, 3. Evo. To će vola. Čeko, idemo da igramo igricu. Hajde. Krisine! Popite krisine! Sport za zube! Wow, vidi koliki je red, idemo kući. Sada što? Baš je bilo zabavno. Najbolje igrice koje sam igrao. Super. Seko vidi. Kako to da... Pa ne znam. Thank you.
čoveče, ovo baš izgleda zabavno. Valjda imam dovoljno vremena da sačekam još jedan krug. E, pogledaj tamo. Čini mi se da znam ovu decu. Karame, čekaj me tu. Vazi. Iš, iš, idi na drugo mesto. Iš. Jesi li vidio šta radi ono kuće, a? Koliko ću još morati da čekam? Otišli. Koliko si težak. Već je gotovo dođe, vola. Ajde, gubi se, briši. Čuo si me. Briši! Karame, sad smo mi na redu. A ne bih rekao. Šta je sad ovo? Kako se usudiš da upadaš tako preko reda? Praviš se da me ne čuješ? Hej ti! Moje pare su u mašini, znači ja sam na redu. Stajali smo u redu više od sat vremena da bismo igrali ovu igricu. Šta me briga, bre? Šta hoćeš? Nema, vajdi od razgovora. Jao! Kretenu, mali. Jao! Kako se usuđuješ da udaraš mog brata? Pusti me, bre, odronu jedan. Šta? To je baš smešno, sad ćeš vidjeti. Jao! Baš me briga što si žensko. Gubi se tamo. Marš, marš, marš. Jo, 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 jo. Da si je odmah pustio. Generale. Kako možeš da napadaš nezaštićenu devojčicu? Šta ja to govorim? Nezaštićenu? U svakom slučaju, dostav je na miru. Šta se tebe tiče, glupi medvedu? Glupi medved? Vuci reči li? Šta će da bude? Dobro, samo se tražim. Odavde, majmune, jedan. Kako se usudioš mene tako da napadaš? Zažalit ćeš zbog ovoga. I ne vraćaj se nikad više. Ne vraćaj se, ne vraćaj se, nikad više. Fantastičan si. Ne znači da sam slaba kod tebi, dozvoljam da me udariš. Vidiš kakve mišiće imam, a? Nebo, bio si veličanstven. Vidi, nisi ti za bacanje. O, ladi bre, zažalit ćeš što me nisi htela, znaš? Zašto li sam uopšte počinjala ovaj razgovor? Munja je verovatno upotrebio zmajevu spiralu. Zmajeva spirala! Thank you.
znači da bi Munja moglo da bude... To je Poseidon. Zaista odlaziš? Žao mi je. Molim te, dobro ga čuvaj. Ali ovo je... Ti ga voliš najviše na svijetu. S Bogom. Onaj čovjek kog smo malo pre vidjeli, nije li on car za trkačke automobile? Dobro si vidio, ali kakve to veze ima? To... On je našeg Poseidona. A to je zato što je ovo unikatni model. Šta je bilo sad? Nije šta, nego ko? Djavoli! Iznenađeni ste. Pogledaj tamo, opkoljeni smo. Zašto radite ovo? Kao da ne znate. A, to je ona iz igraonice. Rekao sam da ćete zažaliti. Svi u napad. Napad! A? Kako se suđujete? Jesi li dobro? Jeste li dobro? Ovo je tek početak. Sljedeća trka bit će vam i posljednja. Šta se desilo? Napali su nas đavoli platiće. Jo, đavoli? Platiće mi đavoli. Ovaj put si imao sreće. Nije tako ozbiljno. Hvala Bogu. Mislio sam da neću moći da učestvujemo u našoj sljedećoj trci. Bićeš kao nov za 3 nedelje. 3 nedelje! Će se ovako nešto dogoditi. Šta da radimo, gospođice Jun? Kako da se takmičimo sa samo 4 člana ekipe? Morat ćemo da se predamo. Mora da postoji nešto. A? Imam jednog druga. Dobar je na rolerima i ume da kontroliše automobil preko daljinskog. No, da nije. Krivo. Je. Baš on. Nema šanse! On čak ne želi ni da se druži sa nama. Ja ne puštam ekipu ako on dođe. Ali dobar je. A ko je taj momak? Krilo sad skoro prebaci u našu školu. Stvarno dobro vozi rolere. Osim toga ume da kontroliše automobile. Do sada smo bili dobri i neću da pristanem da se takmičim s bilo kim drugim bez Justice-a. Je li jasno to? Slažem se, ni meni se ne dopada Krilo. Šta je vama, zar ste već zaboravili? Tek nedavno smo dobili trenera, samo zahvaljujući njoj uspeli smo da se kvalifikujemo za takmičenje. Svi su vjerovali da ćemo ispasti već u prvom krugu takmičenja, ali pogledaj nas. Pokazali smo im da smo stvarno dobri. Treba samo da sredimo kana. Zar sad hoćete da odustanete? Sad vam ja nisam potreban. Potrebno vam je Krilo. Krilo je grub, ali je dobar. Da, moramo brzo da donesemo odluku. Ne brinite, ja ću zato da se pobrinem. Odvršću te kući. Upadaj. Ne, nema potrebe, hoću samo da prošetam i da razmislim o svemu. Dobro, u redu. Doviđenja! Što se to baš sada desilo?
Jeste li dobro, stanite? Je li vam dobro? Dobro sam. Sigurno ste dobro. Ne brinite. Bio sam u pravu. Ako zaista hoćete da dovedete Krilo i ako nemamo drugi izbor, podržat ću vas do kraja. Ali to i dalje ne znači da mi je simpatičan taj mali. Dobro, hvala ti. I ja sam htio da kažem ono što je general upravo rekao. To je za dobro našeg tima, a i za Justisa. Pa, vi ste najbolji drugari na svetu, hvala vam. Ajde, ne zanosi se, oladi malo to. I ti, Nebo. Možeš li da ubediš Aru? Običao sam im, ali kako da ju ubedim, šta da ju kažem? Pogodi ko je. Imaš lepe ruke, sigurno je gospodica Jun. Jun, da. Pogađaj ponovo. Onda je najlepša devojčica Mija. Šta? Ponovo greška, bolje bi ti bilo da ovaj put pogodiš. Da, sada znam. Ma to je najlepša od svih princeza Ara. E, stvarno dobro si se izvukao. Munjo, učinit ću sve da te usrećim. Ako stvarno hoćeš da dovedeš Krilo, podržat ću te do kraja. Veruj mi, dovedi ga, neka i on bude sa nama. Hvala ti, Ara. Došao sam da te zamolim za uslugu. Hoćeš da se pridružim vašoj ekipi? Zaista si nam potreban. Moj odgovor je ne. Ne želim da budem viđen sa takvom bednom ekipom kao što je vas. To bi za mene bio blam. Ali molim te, pa zar ne bi mogao samo ovaj put? Potraži pomoć od nekog drugog. Ali nemamo s kim da se borimo protiv đavola, molim te. Vaš problem. Moj životni moto je ne diraš ti mene, ne diram ja tebe. Jasno? Dobro večer, gospodine. Hoću da razgovaram s tom Krilom. U redu, Munjo. Pridružit ću se tvojoj ekipi. Ma hvala ti. Nikad ti to neću za... Pod jednim uslovom. Kojim? Tvoj automobil mora da pobedi moj automobil. Molim? Sigurno sam i mnogo važan kad su napravili ovoliku gužbu. Kako je samo pun sebe, nismo došli zato što te mnogo volimo. Oladi, generale. Dobro, samo da nije tako i... U ovom kraju postavljeno je 5 konzervi, pobedit će onaj koji prvi obori 3 konzerve svojim automobilom. Kladim se da nećeš uspjeti da oboriš ni jednu. Ako to uspješ, dubit ću na glavi. Kakav snob. Bićeš ti u mojoj ekipi 100%, ja ti kažem. U sljedećoj epizodi vidjet ćete ko je pobedio u trci od koje zavisi da li će trkači nastaviti takmičenje. Konzerve koje je trebalo oboriti bile su na neuobičajenim mestima što je otežavalo trku. Automobili su bili fantastični. Munja auto, turbo. A šta je dalje bilo? Gledajte sljedeću epizodu. Budite sa nama. Tekst prevela.